Ovo iza mene je nekada bila železnička stanica. Belo polje. Tu je saobraćao Ćira čuveni od Belog polja, pa sve tamo kroz Klisuru do Zvonca, do rudnika Jerma. Ova zgrada je pod zaštitom države. Propala je i kažu da je čovek koji je gradio ovu prugu usko kolase Kaćir napravio i ovu zgradu gore na spratu stanova. Ova zgrada je pod zaštitom države, a kako izgleda, evo pogledajte. Tu je do pre neku godinu bila pošta koja se preselila. Ovde su jedno vreme stanovali i naši ljudi iz Hrvatske, izbeglice. A sada sve ovo stoji. Propada zgrada pod zaštitom države, istorijski spomenik.